očekivano realno stanje i mislim da su najbolji kandidati najviše dobili. Mislite li da će Hrvatska ponovno morati na izbore? Ne. Mislim da će HDZ se složiti vladu bez ikakvih problema. Građani Hrvatske su odlučili, dobro ili ne, vrijeme će pokazati, već je neke stvari pokazalo, međutim izgleda da to nekima još uvijek nije jasno, tako da ja mogu reći da sam osobno jako razočarana, ne u politiku, ne, nego u ljude, oni su ipak birali. Očekivano, jel te, najprije ono, bilo je to kampanja loša, prepucavanje, Plenković, Milanović, to je užas. Ali mislim da je Milanović dosta napravio štete SDP-u. Šta da vam kažem, ja nek se sastavi vlada, samo da bude bolje narodu. Drago mi je da je gospodin cijenjeni opet na vlasti, jer on je se tek uhodao. Zna šta treba i šta rade i vjerujemo mu i ponosni smo na njega i to je to. Mislite da će Hrvatska morati ponovno ići na izbore? Ne, ne bi trebalo. Zašto bi? Ne bi trebalo.